Ćao ljudi, gdje ste? Dobrodošli u novi video. Ajde Maši malo, ajde, ti nam budi dobar intro. Šta radite, ste mi dobro? Mi smo evo super, vraćamo se snimanju, to jest vratili smo se već redovno snimanju, onako kako sam obećao i rekao. I za vas danas ide jedan specijalan video, House Tour! Ti bi treba bolje malo dunjice, velike si. Da. Ajde kaži ljudima koliko imaš godina. Još malo pa 4. Elem, znate, pre nego što sam prekinuo sa snimanjem prošle godine, da smo se preselili u novi stan i onda, do duše, puno vas je pitalo i za stari stan da snimimo House Tour i tako dalje. Ja sam rekao, uskoro prelazim u novi pa ću tamo da vam snimim. Tako da ovdje sad, ne mogu da kažem da je 100% sređen, imam još možda, ajde da ne lupam sad, nekih 5%, još neke sitnice da se uradi u stanu. Ali, vidjet ćete kakav je stan bio kad smo ušli. Mnogi stvari mi se nisu svidjeli ovdje, pa sam ja to da kažem, ajde, uslovno rečeno na svoju ruku radio. Tako da smo uredili stan onako kako se nama svidjelo. Pokazat ću vam detaljnije, ajde da ne dužim. Elem, lajkujte video, subscribeujte se na kanal ako ste novi i krećemo! Evo nas dakle u kuhinji, mili moj. Ovo je dakle ovaj prvi deo kuhinja. Meni jedan od dražih dijelova kuće, zato što ja previše volim da kuvam. Dobro vidi. Uskoro krećem, ljudi. Snimam vam znači razne obroke koje jedem i kad jedem. Spremam za vas i pored treninga bit će znači i kulinarstva, eto, obećavam vam i vidjet ćete, zato što, tako da stvarno mi je draga ova kuhinja, bez obzira što se moja žena i sad smije iza kamere. Kad volim da kuham. Draga moja kuhinja. E, ti ne spremam, ajde kaži. Dobro, nije da mi ne spremam sad. Pa onda. Nije baš da ti je kuhinja. Dakle, imamo ovdje kuhinjicu, klasika tu. Nisam baš dobar bodiče, teško bi prodavao kuhinju. Uglavnom, to vam je to. Frižider, ovdje, peć, evo, sve je digitalno, sve je novo, indukcijska ploča i tako dalje, tako dalje. Ovdje ostali delovi, mikronde, ne bre, mikrotalasna i tu dole stoje moji suplementi, sto za ručavanje. E sad, odlazimo da vidite jednu stvar za koju sam se stvarno pomučio. Dugo je tražim, vjerojatno ste vidjeli već iz intra u pozadini. Pričam vam o jednoj stvari koju baš dugo želim. I... Dopusti. Govorim vam o ovoj slici ovdje. Kakav je to rad? Da. Stvarno sam se pomučio da je nađem, da bude u toj veličini, naslikana je 96. godine i ja mora da kažem, znači nije klasična reklama, mora da kažem svaka čast čoveku, Goran Klipa se zove, on je iz Vojvodine, ispoštovao je maksimalno vezano za sliku, dogovorili smo se, 1000 videa mi je poslao, čuli smo se, pratili tako dalje, dok nismo otišli da je uzmemo i donesemo iz Vojvodine. Ne sjeća se tačno mjesto, uglavnom ostavit ću vam u opisu njegov kontakt i broj telefona ili već možda ovdje negdje na ekranu da vidite, da se javite čoveku ako hoćete nešto vam naslika. Mi sad odrađujemo našu slavu Svetog Aranđela, bit će isto prelepa slika, ali fora oko ove slike je bila što vidite koliko je veliki zid, znači ima 5 metra i nešto. Ja sam to želao da to bude tako velika slika i verujte mi, znači, jedini čovjek koji sam našao i na oglasima i svud redom i tako dalje. Tako da sam stvarno zahvalan njemu, jer mi ispoštovao, pa da vam ne pričam koji je bio cirkus da se slika
doveze ovde u Švajcarsku i koliko me to koštalo i tako dalje. Neću baš da kažem kao slika, ali puno. Ovde imamo drugi deo gde se opuštamo, dakle ovde je krevet, ovde mi je krevet. Ovde imamo dakle televizor kada se opuštamo i kad moja supruga i ja gledamo porno filmove. Kada deca zašto? Samo da znate, kad napravite decu nema više ničega, da znate. One stvari, ćao. Uglavnom, to je to. Ovde vam je moja kolekcija kubanskih cigareta koje ste već videli u jednom videu. E sad, idemo dalje. Terasica, ja volim, mi doručkujemo, come on. Doručkujemo, leti ovde, znači, ajde, da moramo da izađemo. To je normalno. Znači, tamo imamo jedan mali roštilčić. Nije prevelika terasa, ali vidjet ćete, imamo dve takve terase. Ovde je moja ženica i ja, tu stavimo Tadiju. Pogledajte tamo pogled. Vidite mi tu lepotu. Da. I to je to. Idemo sad dalje. Idemo. Come on. E, ovde znači idemo u hodnik. Ovo je ceo hodnik. Stan je stvarno veliki. Ja sam tako želio. Joj, zaboravio sam da kažem, čekaj, dođi sekundu. Zid smo mi radili. Nije bila ova boja, naravno sve je bilo belo. Mi smo uradili ovu, da kažem, neku tehniku i odabrali tu boju kao i boju ovog drugog zida ovde sivo, što ćete da vidite ovde kako se radilo. E sad da se vratimo ovde, znači stan je veliki, imamo tri sobe, sad ćemo prođemo da vidite sobu po sobu, plus dnevni, plus veliki okupator i tako dalje, zadovoljan sam iskreno. Ko je pratio vide zna da nisam želeo da promenim komunu, to jest opštinicu u kojoj smo iz nekih mojih razloga, tako da sam našao i stvarno sam zadovoljan. E sad, idemo ovde, prva stvar, kupatilo. Come on. Tara! Kupatilo je stvarno veliko, ne mogu da grešim dušu. Lepo je, zadovoljan sam. Znači, kao što možete da vidite, veliko ogledalo, veliki lavabo, prostorno je. Ovde kenjamo. Evo je Tadina noša, kad ti već počeo. Tu Tadija kenja. Jedina stvar da kažem jeste što, na primer, u ovom stanu, kao što možete vidjeti, ovde imamo ovu duš kabinu, tamo su imali kadu. Nije da nisam volao da napunim kadu i da uđem, ali dobro, ne može se sve, zadovoljan sam i ovako iskreno. E sad idemo dalje, da kao što možete vidjeti, ovde su naše predivne slike, sa naše predivne svadbice i tako dalje. Ovde imamo ovo cipelarnik, ajde se tako kaže? Da. Cipelarnik, ovde stavljamo ključ u ovu činiju koji je... Da, tu, kad Dunja spava, on tresne ključ i probudi Dunju i tako. E sad, idemo u Tadinu sobu, to je dečiju sobu. I prije nego što svi skočite na mene, čekaj da te zatvorim. Da otvorim, pardon. Vezano za ovu traku, traka je već na oglas, ima jedno dva meseca. Na kraju ću spustiti cijenu poštu zašto i da je prodam, znači traka ide van sobe. I onda ćemo tu da vidimo za krevetac. Bilo je malo jurnjava tamo ovamo, orma će svakako da ostane i radni sto. A žuti krevet ide i traka ide, pa će to malo više da liče na dečju sobu, pre nego što počete me napadati sad, okrećit ćemo i bit će sve u fullu. To je znači neko prvo stanje, još su mali, traku na kraju krajeva, iako je ne prodam, poklonit ću joj nekom, eto, napišite u komentar ako želite traku, ima da je spakujem, ima da je pošaljamo za Srbiju, samo da znate. E, sad idemo do sledeće sobe, to je moja radna soba, na kojoj sam stvarno ponosan, lepo sam i uredio onako kako sam želo, iz koje ću naravno da vam snimam. I treninge različite kućne varijante vidjet ćete već, ajde da kažem ove zime, možda ove jeseni, ali i normalno naše reakcije i tako dalje vidjet ću, naravno ne kao pre. Dobro. Naravno ne kao pre, ali bit će, tako da, come on.
Ta-da, dobrodošli u moj studio, u moju radnu sobu. Preponosan sam na nju, stvarno. Boje smo odabrali, Tatjana i ja, zajedno soba je bila cela bela. Kao što možete vidite, moj veliki prijatelj i drugar Marko je odradio sve to u fullu. To mi radi sto, žuta stolica, White Shark. Radi sto, ovdje ćemo snimamo kontent, ovdje ćemo snimamo sve, ono je cveće. A ovdje se ja opuštam, dragi moji, i čitam knjigu. Naručeno je također jedna stvar ovdje za nogu, isto žuta, nisu imali tad. Mislim, nisam ja naručio kad sam uzao stolicu, nego posle mjesec dana, pa i nisu imali. I treba još uvijek da stigne. I to vam je prilike to, ovdje se ovako malo opuštam. Iako je to nemoguće kad imate dve male napasti kao što su Tadija i Dunja. Naročito Dunja. Tamo je moja lepa polica, vidite. Knjigice moje lijepe, autić itd. itd. Idemo dalje, ljudi moji, ajde. I dolazimo do naše posljednje sobe u ovom stanu, a to je gdje se sva magija odvija između mene i moje lijepe žene. Naravno kad to deca naša slatka dopuste. Come on, come on, ljudi, izvolite, izvolite. Ovo je naša spavaća soba, kao što vidite sve su sobe velike, sve su dobro, da kažemo, smišljeni i tako dalje. Ovdje je naš krevet. I to je to! Ipak je malo i Dunjina. Da, ipak je i Dunjina. Ovdje moja žena, to jest ja, peglam stvari. Aha, da. Ovdje su naši stvarčice, evo kao što možete da vidite i tako dalje. Ovdje je Dunjina. A ovo sam ja! Oh, hello! Ovdje je Dunjin krevetac, kao što možete vidjeti, koliko sam budu rekao što možete vidjeti? Da. Inače, ovo je urađeno, ne sjećam se sad tačno koje stranice, ali ako ih nađemo, stavit ćemo tu, ako ne, ja se izvinjavam ljudima, svakako su išle, da kažem, reklame na Instagramu. Sve je urađeno za nas specijalno, ispoštovali su me maksimalno. Ovo je, mislim, da je kupila tetka njena, vidite da piše Dunjica, to je Dunja. Stan ima tačno 105 kvadrata, barem tako piše u ugovoru, i dolazimo sada do druge terasice. Come on, to ne okreći leđa kamere. Ovdje do duše stoji ona... Gdje se širi veš? Sušilica za veš. Sušilica. Kako je? Sušilica za veš. I bolje pogled od Andi jer je malo udaljenije, kažem tamo do ručku ili to. Ali u principu okej je. Vidite dole ovdje, tu čisto da stavim neke vide, Bože zdravlje. Tu se deca igra. Tu će da vučemo neke konopce i udaramo gume i tako dalje i tako dalje. Evo smo moje ženice i ja. Da. Idemo ni. A evo i mene, mog sina, da se snimimo malo i mi, ne može samo tata. A kažete ljudima, koga više voliš, mamu ili tatu? Mamu, tatu. I mamo i tatu, bravo ljubavi. Eto, to mama naučila, zato što je tata to priča uvek prije da pričaš tatu, a mama te naučila da kažeš i mamo i tatu, jel da? Jel tako ispravno? Bac pet. Ako ste završili sa snimanjem, evo, traži majku, gledaj, izvukla mašnicu. Mamino! Gdje si? Eto, mama, a? Ljubavi! A vidi se i zubić tu jedan mali. Ajde kod tate, idemo, neće mama. Neće mama, ajde idemo. Ćao Dunja. Ćao. Ćao, idemo. Neće sad, inače vrišti, da. Obično vam. Krivi usta. Ljudi, to bi bilo to za današnji video. Nadam se da vam se svidio, iskreno. Trudit ćemo se, budemo redovni sa uploadovanjem novih videa. I Tadija će da se trudi isto. Da hoćeš? Tako da, lajkujte video ako vam se svidio i ako vam se nije svidio, subscribeujte se bratu na kanal i njima se subscribeujte na kanal jer je to i njihov kanal. Da. Volimo vas sve i ljubimo i šta vam kažem, nadam se da vam se sviđa i stan i tako dalje. Vidimo se za koji dan u novom videu. Ljubio se, voli vaš Lazar Tigar, idemo niš! Ćao ljudi!